Ćao, dobrodošli na moj kanal. Danas gledate favorite meseca oktobra. Znam, sad je sredina novembra, ali nikad nije kasno dan. Nije. Nećete vi da se naljutite na mene, jednostavno nisam stigla da snimim pre. Neću puno da vas davim, krenut ću odmah sa proizvodima, krenut ću od pudera i proizvoda za lice. U favorite je ušao Lancome Teint Idol puder. Neću puno da vam pričam o ovom puderu, to ću da vam snimim recenziju svih mojih omiljenih pudera, a jedan od tih jeste i ovaj Lancomeov, ima da se kupi u Sephori. I ono što ću vam reći kratko o ovom proizvodu jeste da ako želite da vam lice zaista blista, da ima sjaj, da prekrije sve nepravilnosti na licu, onda je ovo definitivno ovaj puder. Druga osoba, drugo lice, svežina 100%. Sephorina čistilica za lice. Ovo sam dobila od drugarice, tako da ne znam cenu, ali definitivno najbolja stvar koju sam probala ikad. Ima meda u sebi, u dodiru sa kožom i kada ovako malo natrljate na kožu, postaje toplo, samim tim se otvore pore i očisti sve ono što treba da se očisti, a inače normalnom umivalicom ili sapunom ne može da se očisti. Veoma prija licu, za osetljivu je kožu ko ima suvo lice kao ja, ovo je idealna stvar, uopšte koža neće da vam bude suva posle toga, meni neverovatno prija, ovo je stvar koju ćete, sigurno sam, zavoliti. Paese micelarna voda, ovo je druga po redu, mislim da sam je već negde spominjala, naručila sam je sa Make Up Plaze, oko 600 dinara je, ja mislim, neverovatno, ovo je najnežnija micelarna voda koju sam ja u životu probala, može da skida i šminku naravno, ali nije toliko jaka da bi mogla da skine onu jaču vodootpornu šminku. Ja inače micelarnu vodu i ne koristim za skidanje šminke, kada mi je ta jaka šminka i kada su mi oči jako našminkane, ja koristim vlažne maramice, pa micelarnom vodom počistim ostatke i očistim lice. Posle toga se umijem, namažem kremu i to je to. Odgovarat će svima vama sa osetljivom kožom i svima koji ne vole te agresivnije čistilice za lice. Ima pantenol u sebi i arganovo ulje. Evelinova Aqua Collagen krema za lice plus 35. Ja inače imam problem sa svim tim anti-age jačim kremama zato što me iziritiraju i zato što me peku. Probala sam L'Orealovu, ne odgovara mi, probala sam Niveinu Q10, ne odgovara mi, probala sam neke Garnierove za dan i za noć, ova noćna mi i odgovara, ova za dan, iako piše da je hidratantna, meni nevjerovatno sasuši kožu. Ovo je i noćna i dnevna krema, ja je koristim već nekih 2 meseca, ako ne i jače. I zaista mi odgovara, nema parabena u sebi, ne isušuje mi lice, znači Evelyn Aqua Collagen 35+. Hyaluron 4D za predeo oko očiju, isto od Evelina, ovo je nešto što koristim već 4-5 meseci i zaista mi se dopada proizvod, isto me ne iritira, isto me ne pecka i što je najbitnije, jako ne verujem u ovakve zezalice, mada pritom ih koristim stalno, čini mi se da ovaj proizvod radi. Još jedan hit proizvod za negu lica i nešto što mi mnogo pomaže jeste Baleina maska za predeo oko očiju i usana. Pomaže i kod podočnjaka, nego je deo oko usana sa hyaluronskog kiselinom, je za sve tipove kože, ima Q10 u sebi, umanjuje bore i osvežava lice. Košta oko 120 dinara, u DM-u možete da je nađete, uvek je ima. Ovo je maska koju možete koristiti 2 put. Jedan deo je za oči i jedan deo je za oko usana. Odlična maska, ako niste probali, obavezno da probate. Kao i sve Baleine maske, ja ih stvarno mnogo volim i o njima sam već pričala, mislim da su bile u prošlim favoritima. Ako imate nekog ili nekako, ili ako naručujete sa iHerba, nemojte da propustite da naručite ovaj highlighter. Ovo je Baked Blush, ali ja bih pre nazvala highlighter. Ovo je 83352. Valjda je takva oznaka i šifra.
Golden Rose ruževi u olovci, mat karmini u olovci, nešto što će ući u favorite godine definitivno. Mnogo ih volim, ne samo zbog cene, cena je baš jeftina, pre svega zbog kvaliteta, trajanja, ne isušuju usta. Ovo je 0,1 i 11 i to je kombinacija koju imam na sebi. Jedino što sam preko namazala rubivu od Meka i ovo je kombinacija koju nosim zadnjih možda 10-ak dana, ne menjam je. Legendarna Evelinova zlatna maskara. Kogod mi je napisao u komentarima, ne mogu da se setim ko je tačno, hvala mu do neba, ova maskara je otkriće za mene. Prva maskara u životu sa kojom sam prezadovoljna, koristim je već 3 ili 4 meseca. Zaista je nisam našla ni jednu manu. Maskica je fantastična. Ovo je maskara koja će od najkraćih, najređih trepavica napraviti nešto. Mnogo je laka za korišćenje, lepo izvuče trepavicu iz korena, odlična je i za vas koji nosite veštačke trepavice, za vas koji nemate trepavice i za vas koji imate mnogo guste trepavice. U svakom slučaju, fantastična stvar. Puderčić za setovanje korektora, isto Elf, mali malecki. Nije ni bitno što je ovolicko mali, ja ću nastaviti da ga kupujem dalje i dalje, jer ovo je definitivno najbolja stvar koju sam ja probala u svom životu za setovanje korektora. Ne ulazi u pore, lepo sve to izjednači, lepo setuje, ima te neke mikro čestice, mikro šljokice, ne znam kako to da nazovem, koje onako suptilno daju svežinu celom tom predelu tu. Definitivno svi koji su ga hvalili su bili u pravu. Još jedna stvar koja ulazi u favorite, koju mi je poklonila moja draga koleginica i drugarica Dunja. Pre svega moram da kažem da devojka je zaista umetnica, fantastična šminka. Ostavit ću vam link Instagrama njenog ispod videa pa možete da pogledate. Poklonila mi je Zoevinu četkicu za highlighter, ona izgleda ovako, ovo je broj 105 Lux Highlight četkica. Kada je pogledate ovako, četkica kao četkica, ništa posebno. Ono što je mene oduševilo kod ove četkice, i u ovu četkicu sam se zaljubila, i Dunja, da znaš da si kriva što sam opet potrošila pare i naručila ceo komplet Zoeva četkica zbog tebe, jeste nežnoća ove četkice. Ja u svom životu nisam probala i nisam naišla na ovako nežnu četkicu. Fantastična četkica, jedva čekam da probam i one ostale koje će mi stići. Iskreno se nadam po mom proračunu negde do nove godine. Da. Kao što rekoh, nikad nežniju i nikad bolju četkicu nisam probala i zaista je koristim samo za highlighter. Neće previše da uzme proizvoda, lepo nanese i lepo ublenda, lepo se i pere. I strah me je bilo kada sam je oprala da će izgubiti tu nežnoću, ali nije, i dalje je najnežnija četkica koju sam ja u svom životu probala. Dolazi u ovakvom pakovanju, što je fantastična stvar i što se meni baš dopada. Hvala, Dunja. Za kraj, ono što je ušlo u favorite jeste Naked Smoky paleta. Dobila sam je posle dužeg vremenskog perioda i stajala je kod mene nekih nedelju dana, ja nisam imala vremena čak ni da je otvorim. Ana me pita kakva ti je paleta, ja lepo kažem nemam pojma, nisam je ni probala. Međutim, kada sam je probala, ja sam se oduševila bojama. Na prvu loptu činilo mi se da i nije nešto. Valjda što sam je toliko želela, pa sam imala, nemam pojma ni ja kako očekivanja od ove palete. Međutim, kako je sve češće i češće koristim i isprobavam, sve više i više se zaljubljujem u ovu paletu. Definitivno od svih Naked paleta, ova mi je nekako najpametnija i najsrećnija varijanta. Ima i mat boje, što je fantastična stvar i stvarno su mnogo lepe mat boje. Ima ove šimeraste i ima ove satin. Odlična kombinacija, boje su prelepe.
jedino sa jednom bojom, to je ova Armor, malo onako muči muku. Dobra pigmentacija, pakovanje je najlepše do sada i definitivno uopšte se nisam pokajala što sam je kupila i što sam se prilično pomučila da dođem do nje. To su bili moji favoriti za mesec oktobar. Ako vam se svidelo, lajkujte, prijavite se na moj kanal, mi se vidimo za neki dan. Ćao!